grada Pirota našim partnerima, pre svega tu mislim na Ministarstvo za ljudska i manjinska prava, Savet Evrope i Evropsku uniju, ali svim partnerima koji su učestvovali u oživljavanju ovog objekta, kako je Silvija rekla. Naravno i mojim saradnicima koji su dosta napora uložili da mi sa naše strane ovaj objekat dovedemo u stanje kako treba da bude, ali zahvaljujem i mnogim romskim organizacijama koji će ovde naći svoje mesto za organizaciju i kulturnih aktivnosti i edukativnih aktivnosti, jer sam razumeo da će biti i edukativnih aktivnosti vezane za decu i svim građanima koji će posjećivati ovaj objekat. Želim vam da ga koristite uspešno i srećno i da što je moguće više ljudi prođu kroz ovaj objekat, da steknu svoje znanje, da se zabavljaju i naravno da sve to prezentujete širem građanstvu. Hvala vam i srećno vam upotrebu objekta.